O najnovijim dešavanjima na frontu, ali i drugim temama sa Vladimirom Traparom iz Instituta za međunarodnu politiku i privredu razgovara Lijana Stanković. Šta će novih pola milijarde evra pomoći značiti Kijevu? Može li se verovati šefu ruske diplomatije kada kaže da Moskva želi kraj rata, ali da to zavisi i od podrške Zapada Kijevu? O svemu tome razgovaram sa gostom Tanjuga. Hvala vam što govorite za Tanjuga. Hvala na pozivu. Najpre videli smo da je u Kijevu u toku bio, tačnije završen je sastanak Zelenskog sa predstavnicima Evropske komisije. On sa jedne strane traži brže uvođenje i primenu sankcija ka Rusiji, dok sa druge strane Rusija kaže da jeste za prekid rata, ali ukoliko se te sankcije smanje. Odnosno, to zavisi od Zapada. Pa ovako, ceo taj kontekst je bitan da se razume ovog samita Evropska unija, Ukrajina. Dakle, Ukrajinu podržava ceo politički zapad na čelu sa Sjedinjenim državama, ali Evropska unija kao deo tog zapada ima jednu specifičnu ulogu. Prvo zato što je sve ovo između Ukrajine i Rusije na neki način i počelo zbog Evropske unije još onda u onoj krizi 2013. na 2014. kada je došlo do obaranja tadašnjeg Janukovićevog režima zato što je on odbio da potpiše sporazum sa Evropskom unijom. Dakle, Ukrajinci ili barem njihov veći deo veruju u tu Evropsku uniju i podršku koju dobijaju sa njihove strane. I naravno da Evropska unija sada, kad su oni ušli u rat za koji smatraju da nije samo za Ukrajinu, nego i za nekakve evropske vrednosti, nekakvu evropsku civilizaciju, mora da ih podrži u tome. Znači, ona mora da im da za početak neku moralnu podršku, zatim tu financijsku podršku, a ona će tek morati da bude veća, jer kad se ovaj rat završi, neko će morati da obnavlja Ukrajinu, a naravno i podršku na oružanju, gde je tako Amerikanci prednjače, ali se, kao što vidimo, uključuju neke evropske zemlje. A što se tiče ove izjave sa ruske strane o pregovorima, pa mi smo čuli i sa ukrajinske strane to isto, da neće da pregovaraju dokle god se ruska vojska ne povuče sa njihove teritorije. Dakle, to su s obe strane nerealni zahtevi koji treba samo da opravdaju to što pregovora neće biti u skorije vreme. E sada, koliko stoji ona teza da je zapravo rat u Ukrajini rat između Amerike i Rusije koji se samo vodi na tlu Evrope? To je rat najpre između Rusije i Ukrajine. Dakle, Rusija i Ukrajina imaju svoje neraščećene račune koji mnogo, mnogo dalje sežu u prošlost nego što postoji ovakav ujedinjeni politički zapad na čelu sa Sjedinjenim državama. Pa je tek onda to i sukob Zapada i Rusije gde se Ukrajina priklonila Zapadu. Dakle, i kad govorimo vezano to za Evropu i za Ameriku, kao što rekoh, Amerika i Evropa su ujedinjene i mislim da one sada su ujedinjenije nego ikad upravo u ovom otporu ruskoj invaziji na Ukrajinu. Tako da tu ima svih tih aspekata. E sada, sa druge strane, kada govorimo o nekom prijateljstvu i ujedinjenju, čini se i da su odnosi Rusije i Kine sve bliži. Na to je upozorio i generalni sekretar NATO-a. Da li to jeste objektivno pretnja Evropi i Americi, kako je ono biti? Da, generalni sekretar NATO-a nije rekao ništa novo u odnosu na ono što smo već čuli i od nekih drugih zvaničnika sa Zapada, uključujući i samog predsednika SAD Bajdena, koji je to izneo u strategiji nacionalne bezbednosti SAD. Dakle, Kina se posmatra kao glavna pretnja, Rusija je tu sekundarna, ona je neposredna pretnja kojom se treba baviti i znate kako, kad vas označe kao pretnju, onda se vi međusobno zbližavate. To je sad slučaj sa Rusijom i sa Kinom. Ali pošto Rusija radi ovo što radi u Ukrajini, za Kinu bi bilo nezgodno da se na njenu stranu u potpunosti svrsta. Sebi bi onda napravila mnogo veći problem sa Zapadom od onoga koji inače ima na Tajvanu, ali činjenica je da Kina na neki način ispod žita podržava Rusiju i da će nastaviti to da radi, jer ona ne sme da dozvoli da Rusija izgubi ovaj rat, a da se Zapad od toga okoristi. Onda će Kina biti sledeća, Kina će biti u problemu. Kada govorimo i o igri velikih sila, ono što je i za nas bitno jeste Amerika i upravo je u toku i rasprava u parlamentu, odnosno posebna sednica o Kosovu i Metohiji na kojoj govori i predsednik Srbije, upravo u vezi sa pritiscima kojima je naša zemlja izložena, da se ne bi dogodio scenario kakav je u Ukrajini sa Kosovom. Da li se uopšte u ambijentu kakav je trenutno u parlamentu bilo šta može odlučiti i da li se mogu čuti uopšte učesnici ove rasprave? Da, hajde ovako, da
oba pitanja razmotrimo. Amerika jeste bitna za našu zemlju, prosto mi smo silom prilika tu gde jesmo. Zaoštrava se podela u Evropi, spušta se nova gvozdena zavesa i mi smo jasno na kojoj strani te gvozdene zavese. Znači, sviđalo se to nama ili ne, imali mi ili ne nekih problema neraščićenih računa sa Amerikom, mi smo prosto upućeni na nju kao najveću silu koja utiče na ovaj naš prostor i kako znamo i umemo, moramo da se sporazumemo sa njom da bismo makar nešto od naših interesa zaštitili. To neće biti lako jer je očigledno američki plan daleko od onoga što mi smatramo ostvarenjem naših interesa, uključujući kad je Kosovo i Metohija u pitanju. I u tom ambijentu ono što nama najmanje treba jesu neke unutrašnje političke podele. Znači, najbolje bi bilo kada bi se ključni politički akteri složili oko neke zajedničke strategije šta da rade po pitanju Kosova u ovoj situaciji koja nije nimalo zavidna za nas. Umesto toga, koliko vidim i u medijima, kad sam gledao ove emisije gde su gostovali političari iz vlasti iz opozicije, i to iz one obe vrste opozicije, i one proevropske i ove što kažu proruske ili patriotske, a vidimo to i u Skupštini da se dešava, tu se vodi borba za političke poene. Dakle, tu se vodi borba za vlast. Tu najmanje ima mogućnosti da ljudi jedni druge čuju, da ukrste argumente oko Kosova i Metohije i da dođu do neke zajedničke strategije. Tako da sam pesimista u tom smislu da iz toga nešto može da se izrodi. Čini se i da smo došli do neke ekstremne podele, da jedni bukvalno su spremni i za rat, naravno ne razmišljajući tu o sebi, verovatno, nego o drugima i tuđoj deci koja bi išla u isti, i sa druge strane one koji su za pregovore. Kako naći neku sredinu? Pa ovako, mislim, pa to su prosto, to su neke potpuno nekritične poruke. A ja s druge strane ne vidim zašto prvo mora da se žuri u ovoj situaciji. Znači, taj, ajde da ga nazovemo ultimatum, kažu da je ultimatum što smo mi dobili, on nema rok do kada mi moramo da se izjasnimo, to je jedna stvar, a druga stvar, o njemu moraju da se izjasni Albanci na Kosovu, a koliko vidimo, Kurti malo zatežen i njemu ne odgovara taj sporazum. Ali ono što se danas dogodilo, on je predložio 6 uslova za formiranje zajednice srpskih opština i dobio je odmah odgovor od poslanika u Skupštini Kosova da to znači da je on prihvatio osnivanje zajednice srpskih opština, čim uslovljava. Da, on je prihvatio osnivanje zajednice srpskih opština koja će, ako se tih 6 uslova ispune, koja zapravo neće biti ni zajednica, niti će biti srpska, nego nešto treće, i plus je još neke stvari tražio, reciprocitet za Albance na teritoriji centralne Srbije i tako dalje, neke stvari koje su neprihvatljive i kojih i nema u onom francusko-nemačkom sporazumu, i ja nisam čuo do sada da su nas Amerikanci pritiskali na to. Tako da to je nešto što mislim da naša strana neće ni razmišljati da prihvati, i mislim da bi bilo logično očekivati da Amerikanci još malo jače pritisnu Kurtija da prihvati zajednicu srpskih opština onako kako ona definisana još u Briselskom sporazumu i posle toga u nekim drugim prilikama, jer to je sporazum koji je mnogo bolji za Albance nego za srpsku stranu. Tako da je suludo ovo što trenutno Kurti radi, ali za nas je možda dobro što to radi, zato što dok god on odbija da prihvati sporazum, mi imamo vreme za koje možemo da prosto sredimo malo ovu našu unutrašnju situaciju kako bismo došli do neke najbolje strategije šta dalje. Dakle, nema potrebe da se trči pred rudu, niti da se organizuju neki protesti i peticije da se odbije ultimatum, niti neke peticije što sam video što neke javne ličnosti potpisuju da se on prihvati. U ovom trenutku ništa ne mora ni da se odbije, ni da se prihvati, nego tek kad zaista bude došlo vreme za to, ćemo da razgovaramo. Dok ne dođe vreme za to, šef srpske diplomatije je na molitvenom doručku. Opet smo čuli pohvale na račun zalaganja Srbije u dijalogu Beograda i Prištine. Pa kako vi gledate na pohvale koje stižu na račun nas, kao da smo mi nekako više spremni i više toga dali, uslovno rečeno, nego prištinska strana? Da, mi do sada, ako gledamo ceo ovaj period, još od kako je Kosovo jednostrano proglasilo nezavisnost do danas, sigurno smo mnogo više dali, a očigledno više dajemo i u ovom najnovijem
periodu, samo što, kao što sam rekao... Treba to da nas zabrine ili... Pa nema raz... Mislim, šta je bilo, bilo je. Znači, ono što smo dali, teško možemo da sada vratimo. Ono što treba da nas zabrine, eventualna mogućnost da je ovo sad jedna igra dobrog i lošeg policajca, da je to nešto što je možda dogovoreno između Amerikanaca i Kurtija, da sad Kurti malo zateže i oni ga kao pritiskaju da bi nama pokazali, evo, kao pritiskamo i njih, nije ultimatum samo protiv vas i onda hajde da nas na taj način nekako uslove da i mi prihvatimo neke stvari koje za nas možda nisu najbolje. Ali mi moramo da shvatimo realnost da mi zaista tu imamo jako slab manevarski prostor i da prosto moramo da damo sve od sebe da izvučemo ono što možemo. I naravno da svaki razgovor sa Amerikancima, svako putovanje tamo, ovo nije, jel tako, ministru Dačiću prvi put da putuje na molitveni doručak, sad je to i logično pošto se vratio u fotelju ministra spoljnih poslova. Ja očekujem praktično od svakog od tih razgovora da nešto, makar neki milimetar našeg interesa približimo Amerikancima, da oni prosto shvate da moraju nešto i nama da daju ako hoće političku stabilnost na Balkanu. Neka to bude i zaključak našeg razgovora. Hvala što ste bili gost Anjuga. Hvala na pozivu. Gost Anjuga bio je Vladimir Trapara iz Instituta za međunarodnu politiku i privredu. Hvala Lijana tebi i tvom gostu.